Proverite, ako nema, najavit ćemo to nešto. Da, da, to je to, pa naravno da ima. Anđela, inače, naša koleginica koju ste imali priliku da gledate na Red TV-u u više nekih emisija, sada je možete gledati u jutarnjem programu Ne gledam ti ja, to je zajedno sa Borom, Milicom, Filipom i Jelenom. Poenta je da je ona otišla, a mi večeras nismo otišli, DJ Žex. Pušta muziku večeras na sajmu. Znam, dobila sam pozivnicu. Da, dobili smo pozivnicu, ali neko je morao večeras da radi, neko je mogao otići večeras da se proveseli. Možda ako bude to trajalo, naravno i kada završi naša emisija, možda i mi završimo tamo. Vi ste imali da vidite priliku preko 30 bespilotnih letelica i drugih proizvoda iz Pinkovog razvojno-istraživačkog centra na Beogradskom sajmu. Još uvijek, mislim da sad možda i ne možete ući vi, ali je žurka, tako da možda možete ući na žurku i imati fenomenalan priliku da slušate DJ Žeksa uživo. Ali evo da vidite kako je to otprilike izgledalo. Anđela je otišla tamo i mi ćemo večeras to ekskluzivno puštiti za sve vas koji niste imali priliku da vidite to. Da, evo vidite, vidite kako izgleda tamo. Da, iz nekog razloga se ne čuje, ali evo vidite kako je izgledalo sve ovo tamo. Ovo su neke od letelica, ovo je nekih 50-60% letelica koje postoje u Pinkovom razvojno-istraživačkom timu. Niste naravno mogli da vidite sve. Žamir, da li se sada Anđelo čuje? E, super, onda slušajte Anđelo. Moj sagovornik je danas glavni inženjer Pinkovog istraživačkog razvojnog centra, Miloš Petršinović. Divan jedan čovjek, moram da kažem. Poštovanje, zadovoljstvo mi je da razgovaram sa vama. PRDC je definitivno odradio neke patente koji su zaintrigirali svjetsku javnost. Šta možeš da nam kažeš o tome? Moje zadovoljstvo da se ugostim na štandu PRDC-a na Beogradskom sajmu. Posjetioci mogu da vide da je ovo jedina kompanija iz Srbije koja proizvodi bespilotne letelice. Tako isto kad se pojavimo u svetu, svi pogledaju tu zastavu Srbije i pogledaju, aha, vi ste iz Srbije, jedne male zemlje iz Evrope koja proizvodi bespilotne letelice. Ja sa ponosom ispred mojeg tima inženjera, u stvari mojih prijatelja, mame, tate i cele porodice, predstavljamo ono što smo napravili svojim rukama. I za mene možete vidjeti zaista spektar proizvoda od jednog letećeg automobila, odnosno mi to zovemo automobil zato što bi trebao da zameni automobil, da ga koristimo ove dnevne svrhe da idemo po decu u vrtić ili da idemo na posao. Tako da od toga pa sve do nekih letelica koje su nam možda strane i koje će samo negde tamo u pozadini da raznose neki teret, da šalju poštu i tako dalje, ali to su velike letelice od nekih 20 kg, 50 kg tereta, tako da gledaoci su navikli na one male što imaju kamerice. Ovde mogu sada na Beogradskom sajmu da vide i ove malo veće, sa najsavremenijim materijalima i sa svim onim znanjem naših inženjera koji su utkani. Mogu zaista kažem da je ovo ostvarenje jednog dečačkog sna, da dođete na Beogradski sajam i sa ovolikim štandom da predstavite nešto što ste napravili, a onda odmah nekoliko dana posle toga da idete u jedan Pariz i London i da to predstavite svim onim zainteresovanim stranama, a na našo veliko zadovoljstvo bespilotne letelice su jedan deo industrije koji izuzetno, izuzetno trenutno vruća tema i nešto što je neophodno svim državama sveta. Od ovoga svega ovde izloženog, na šta si najviše ponosan? Pa ja sam najviše ponosan na svoju doktorsku disertaciju, na ono čime se bavim dugi niz godina i što je nekako početna tačka svega ovoga. To je neki simulator leta, jedan robot koji omogućava čoveku da nauči da pilotira letelicama i da kažem da je sve tako počelo. Sve je počelo od jednog Superman filma na kom smo radili simulator za svemirski brod. Ja sam shvatio, ok, pa zašto to samo na filmu, ajde da mi to koristimo i u stvarnosti. I eto, pre nekoliko godina je Superman, odnosno Superman sin sedeo na tim simulatorima, a danas se to taj simulator za stvarni obuku pilota mogu ovde da vide na sajmu i sve ove letelice za koje se ta obuka i radi. Šta ne možeš reći o timu ovako celokupnom? Kakvi su to ljudi? Mi smo pre svega vazduhoplovni inženjeri i muzičar, tako da zajedno smo, ja mislim, izuzetan tim, izuzetan što se nas tiče, u smislu imamo neverovatnu saradnju, lepo funkcionišemo i
mi kao inženjeri smo eto dugi niz godina zajedno, opet smo dovoljno mladi da budemo u korak sa ovom tehnikom i tehnologijom. Tako da imamo neki prosječan broj godina ovih standardnih inženjera koji nam rade po ceo dan je između 20 i 30 godina i dalje tražimo nove mlade ljude koji su voljni da se priključe tome na taj način i sa tolikom ljubavlju kao što mi imamo. A s druge strane imamo i profesore i one starije koji su tu da nam kažu dobro, sad ste preterali, sad ovo trebate da uradite ovako i ovako i mi to sa zadovoljstvom i poslušamo. Eto, za kraj, ovdje gledalci i posjetioci imaju priliku da vide šta vi izlažete. A šta možemo očekivati od PRDC-a? Sigurno sam velike stvari. Pa da, očekuje nas čitav niz letelica sljedećih generacija. Ovdje su letelice, kao što možete vidjeti, najviše sa vertikalnim poletanjem. Sad radimo na neke hibridne letelice, da je to vertikalno i horizontalni potom let sa krilima. Pa idemo na neke još veće i veće, znači strateške letelice koje mogu u jednoj državi mnogo više slobode, tako da zaista zanimljivi projekti, neki mlazni motori, mlazna odela, razni novi izvori energije, tako da za nas je budućnost ne samo neizvesta, nego prosto jedva čekamo sutra. Budućnost je iza nas, što se kaže, a vama hvala što na čelu sa Željkom Mitrovićem stavljate Srbiju na svjetsku mapu. Posle Dubaja i posle nekoliko sajmova, a pre Londona, Pariza i Bugarske, je bio i red da beogradskoj i srpskoj publici prikažemo to o čemu smo dosta govorili, ali evo, konačno na jednom mestu više od 60% našeg programa, zapravo programa Pinkovog razvojno-istraživačkog centra ili PRDC-a, od IKA Mini preko IKA 1, IKA 20, IKA 50, to su zapravo sve letelice na električni pogon, vertikalnog uzgona, zapravo dronovi koji mogu da ponesu velike mase, što je velika stvar, zato što smo dosta vremena uložili u to da napravimo dobre algoritme u optimizaciji njihove potrošnje energije, zapravo baterija, i tu smo došli do maksimuma između toga koliko letelica može ostati u vazduhu i toga koliko tereta može poneti. Tako da smo, kao takvi smo se učitali na, rekao bih, svetsku mapu najznačajnijih proizvođača besplatnih letelica i to samo za 2 godine. Tako da sam na to vrlo ponosan. A sve je počelo od Flying Cara, eno ga tamo. To je zapravo letelica koja ima najveću nosivost, ona može poneti 100 kg. I ideja je bila zapravo kada smo krenuli od Flying Cara da pokažemo koliko daleko možemo doći, jer letelica kad nosi živu posadu, znači može nositi bilo koji teret u bilo kojoj kategoriji. Tako da je to bio razlog zbog čega smo prvo krenuli od Flying Cara. Bile su različite polemike koje se sećate oko Flying Cara. Flying Car ovog trenutka je apsolutno sposoban da leti bilo gde i u bilo kojim uslovima, ali imamo problem sa regulativom srpskih vazduhoplovnih plasti, zato što ta vrsta letova nije još definisana i teško se definiše, pogotovo u urbanim sredinama. Tako da radimo na tome da se izmeni ta regulativa i onda će Flying Car da pokaže svoje letačke sposobnosti. Evo, Miloš kao glavni inženjer može da kaže koliko je bilo teško napraviti zapravo Flying Car, a onda posle toga sve ove letelice. Sve ove proizvode je bilo, da kažemo, teško zaista napraviti, ali moramo reći da je to ipak jedno veliko zadovoljstvo, jedna velika prilika da mladi ljudi, mladi inženjeri iz Srbije rade na ovakvim sistemima i da budu konkurentni sa apsolutno svima u svetu, bez ikakve trunke nekoj nesigurnosti. Idemo u jedan London da pokažemo da smo bolji od svih njih i da pokažemo svetu da su ovo letelice koje trebaju da kupe, koje treba da koriste kako bi pomagali, odnosno radili sve one misije koje su potrebne ljudima. Tako da izuzetno, izuzetno veliko zadovoljstvo i pozivamo sve da naše sugrađane, naše ljude da dođu, da pogledaju ovo i eto, mi još par dana i onda smo dalje u svetu. Ako mogu da doreknem Miloša, kada sam rekao da smo se vrlo brzo upisali na svetsku mapu značajnih proizvođača letelica, to znači da smo već u top 10 kompanija na svetskom nivou, a planiramo da za manje od godinu i po dana ili dve najviše budemo u top 3 kompanije.
poneke od njih znate, poznate su izraelske, američke, turske, ali evo planiramo da budemo u klubu tih kompanija. Rekao sam još jednu stvar, da smo ovde izložili 60% programa koji je realizovao Pinkov razvojni istraživački centar. To sam namerno rekao zato što deo programa koji se odnosi na program sa mlaznim motorima i raketni program nismo smeli ovde da prikazujemo zato što smo pod NDA-ima, pod posebnim ugovorima, ali jako se brzo razvijamo i u raketnom programu i u programu, letelica sa mlaznim motorima. Tako da evo, upravo radimo nekakve eksperimente, tako da možda već na nekom sledećem sajmu, kada budemo oslobođeni tih NDA-a. Na sajmu tehnike PRDC će predstaviti patente o kojima bruji svjetska javnost. A za dobru muziku i provo će se pobrinuti ni manje ni više nego Željko Mitrović. DJ Žex se vraća na pult. Ima dobar povod. Istraživačko-razvojni centar zajedno sa Željkom Mitrovićem je uspio Srbiju da pozicionira visoko na mapi kada je riječ o novim tehnologijama. Dobro, došli nazad i kao što vidite, dvije gošće večera sa nama. Vjerojatno ste uspjeli da uhvatite makar ovaj mili sekund. Dobro večer. One su morali dobro da uđu. Gledali smo zajedno ovaj klip. Da li su dve gošće ili jedna gošća? Jedna je zapravo. Vamo ogledalo se, je ovdje između nas. Dupla. Da. Sanja, izvoli, najavi ih. Ja sam već imao priliku. Ti do sad nisi. Ti kao džentlmen trebaš da udeliš ja jako lepe komplemente ovim divnim damama. A dobro, to je iza kamere, znaš. Da, ja sam već udijelio i komplimente. Evo vidite kako izgledaju. Mislim da ne mora nikakva posljedna priča za njih. Već ste ih upoznali, bile su i kod nas, bile su učesnice i realitija i sada vode neku svoju priču, imaju svoju tako emisiju. Je, o tome ćemo večeras govoriti. Tako je, o tome ćemo večeras govoriti. Sanja je bila naš gost. Ja moram da kažem da je nama sad izašla jedna specijalna emisija na kanalu Srbija danas, gde je naša emisija Između dve vatre. I tu smo napravili neku kompilaciju iza kamere. Sanja, ja moram da ti kažem nešto, ali nemoj da se naljutiš. Dobro. Se sjećaš ono što smo pričali? Šta? Iza kamere. Šta, tačno? Ajde, probaj da se ono, Sanja, ono. Ono. Ono, ono. Ja, čekaj, mislim, stavite, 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 pa, pošto Sanja ne može da se seti, evo... Prisjeti. Ne može da se prisjeti, da. Evo vi to možete da pogledate večer. To emisija je izašla juče u 8, tako da je već na YouTube kanalu. Vi tako da su Sanja već svi videli. Evo, možeš i ti da uđeš da pogledaš šta si rekla. Slobodno. Iza kamere. Čekaj, meni sad jako zanimljiva, pazi, jako zanimljiva emisija. Mi smo izdvojili ono pre nego što počne da se snima šta naši gosti pričaju. Aha. Tako je. Znači, kad ne misliš da te snim. Mine i Neven Arsić su večera sa nama, čisto ako ko. Nije šta je, smo mi krenuli u priču jer smo već pričali prije ovoga i onda da se ljudi ne zbune. Pričaju o svojoj emisiji Između dvije vatre. Tako je, naša emisija Između dvije vatre. Hvala vam puno na pozivu. Moramo i da se zahvalimo gledaocima. Stvarno, ne samo da je gledano, nego imamo i te komentare, zato što mi imamo u okviru emisije i taj YouTube kanal. Ti si, Sanja, to videla. I to samo mora da se naglasi da je to rubrika YouTube kanal. Znači, gledaoci kanale. Pa sad ovom prilikom mi hoćemo da pozovemo gledaoce da to više komentarišu. Da mene kanale. Da kanalite Sanju, da kanalite Kendija. Tako da čekamo da, pričali ste me o toj ideji još prošli put. Da, meni je čak to najzanimljiviji deo, zato što bukvalno pričamo ono što gledalci misle. Naravno, izaberemo one
škakljivije, kako bi naši gosti mogli da odgovore. E sada, postoji i ta nešto što bi ja takođe pozvala gledalce da slobodno komentarišu i da nam daju predloga koga bi voljeli da vide između dve vatre. Tako da svakako, jer čitamo komentare. Mislim, čitamo i one bez zlana. Koliko ste emisija do sada? Imamo oko 25 emisija. Stvarno i stvarno možemo da kažemo da grame. Pregledi, ja sam iskreno oduševljena. Nismo očekivali da će baš toliko biti. Ko je bio prvi gost? Kristijan Golubović. Kristijan, pa dobro. Koji je pao sa stolici, polomio stolicu i za malo nam izlomi ceo studio. To je dobar znak. Čim tako krene, znači... Ja nisam mogla da verujem. Pošto to između dve vatre, valjda te stolice izgore. Bio nam i Uroš Čertić, njemu je palo nešto na glavu. Znači, sve to možete da pogledate na našem YouTube kanalu između dve vatre. Sve sad ima ta kompilacija koja je izašla u sredu. I verujte mi, vrišta će da smeha. I vaš zaštitni znak jesu crvene štikle. Da, to je. Koje večeras naravno nosite. Apsolutno. Da, kako ste? Nismo vas pitali kako ste. E, fenomenalno. Evo, zvali ste nas na prvi slobodan dan, mini odmora. Mi smo otišli na mini odmor i zahvaljujemo se kolegama u redakciji koji su sad jako vredni i prate naše gostovanje večeras. Zato možete da posjetite i sajt srbijadanas.com gde možete da vidite i najavu za narednu emisiju. Ja sam zaboravila to da najavim. Ljudi, nas da smo bile u Bosni. Mi smo bile u Bosni, zapravo svi pričaju zovu telefonom kao komunikacija, može intervju ili nešto. Nas da smo se pokupile lepo. Nije nam bilo teško. Epo, super, bitno ste lepo provele. Samo ćemo vam reći, ta osoba koja je govorila, pričali smo naravno o Dalili, Dejanu, o promjeni vere, pričali smo o svim tim odnosima. Ja ću vam samo reći da je ta osoba rekla, evo sad ću da citiram, u Tuzli se odlično zna ko je Dalila. Ali Dalila Mujić. Mujić. Znači osoba iz Tuzla. Esa, Dalila Mujić. Šta to znači, odlično se zna? Pogledajte u sredu 20 časova. Tako je, u sredu 20 časova na YouTube kanalu Srbija danas izlazi naša novo izdanje emisije Između dve vatre i možete da vidite o kome je reč. Tako je. Eto, imali smo svojih par minuta. Boga mi počelo je žestoko. Djevojke su s oba na samom startu raspričale, pričajte večeras. Mi se ne zaustavljamo. Da, pričajte večeras dosta, zato što večeras ćete vi biti između dve vatre. Pričamo naravno o zadrugarima, tako da ništa teško spominjat ćemo naravno i ako još nešto sjetite se da je bitno za vašu emisiju ili bilo šta, možete naravno spomenuti. Ali prvo ćemo krenuti sa highlight-ovi. Imamo ih tri večeras. Kada odlamo sva tri, već dobro znate i vi ćete imati priliku da prokomentarišete. Glasate za jedan i vas dvije glasate za jedan. I mi glasamo. Da. Super. Koji vam se najviše svidio? Tri situacije koje su obilježile dan za nama. Sanja, ću ti da najviš prvu. Prvi highlight, mislim da su Dalila i Car, ako se ne varam. Ja mislim da je to par koji je obeležio zadrugu Pet. Jel' to? Jel' to? Onda kaže što sam naumio? Tako, ne da biš me budalo. Jel' ti jasno? Nemoj da me praviš budalo! Ti me praviš budalo! Nemoj da me praviš budalo! Ovo je ono što si govorio, pričat ćemo posle. Jel' to to? Kažeš tako, tako, tako! Izbjegavam sve ljude za koje smatram da može doći do našeg konflikta. I sa kim ne komunicira. Nemoj mi cvilit, molim te. Ako ćeš pričat normalno, pričaj normalno, nemoj mi cvilit, pregorio mi je mozak od toga više. Evo, ne mogu iskreno, pokušao sam, ne mogu s tobom izaći na kraj, problem je konstantno u nečemu, stalno je nešto problem. Problem je šta god uradim, šta god napravim, šta god kažem, tvoje ponašanje se ne sviđa meni, moje se ponašanje ne sviđa te. Ja ne znam kako mi da ovako funkcioniramo. Znači, ja sam izašla iz izolacije. Što je tebi? Što se ponašaš tako? Što se ponašaš? Izađi iz izolacije. Što ti je? Izađi mi! Jesi ti zdrava, djevojko? Izađi, ostavi me na miru! Jesi zdrava? Nisam dobro! Zašto nisi dobro? Izađi. Zašto? Izađi. Izađi. Nemoj mi se brečiti facu. Nemoj mi se brečit u facu. Nemoj mi se brečit, nemoj me gurat. Nemoj mi se brečit. Nemoj mi se brečit u facu. Udaraš me. Po cijele dane me udaraš. Guraš i na te. Nemoj sa mnom kako ti se skup voli. Nemoj sa mnom kako ti se skup voli. Grebanjem, tučom, nabijanjem i razbijanjem. Nemoj sa mnom tako. Ja mogu kako god hoćeš s tobom. Možeš ti kako ti hoćeš. Kako god hoćeš. Nemoj da ti ja dajem za pravo. Da ti kako hoćeš.
Nemoj ti da ja tebi lepo, da ti meni ovako. Surovo i svirepo. Kojoj ženi? Kvarno ti bez obraza. Kojoj ženi može sjeći dobar dan? Kojoj? Kojoj mogu? Evo s kojom mogu sjeći, zapaliti cigaru po priču. Evo s kojom, aj reci. Evo ti reci. Evo ti reci. Evo ti reci, a ja ću reći 15 muškaraca s kojima ti to radi. Što se dereš? Što se dereš? Ajde, reci. Što se dereš? Hoćeš dramu? Hoćeš dramu? Mrš ti. Mrš ti. Mrš džumlaro. Mrš ti džumaro. Ne džumlaro, nego džumaro. Mrš. Mrš ti. Mrš. Mrš ti. Seljančica mala. Seljačino. Ortodoksna. On je u stanju da ponavljamo 100.000 puta više. U stanju 100.000 puta da ponavljamo 100.000 puta više. Vas mate. I tebi i putevima. Još jednom mi zatvori vrate, sprno se zbacit ću te sve sa stvarima. Sve sa stvarima ću te, kurvo, oprat pot sa tobom napolje. Sve sa ovim, svim stvarima ćeš izletit van. Evo, takni vrata. Evo, dotakni vrata! Nemoj... Ajde, dotakni moje stvari! Ajde, dotakni ovo što ti nisi kupio! Ajde, zatvori, sve će leti. Sve će leti. Ajde, sve bi ti bilo izrazano. Zajedno sam vam pokušila bi mi kurvo. Sve sa stvarima ćeš dobit deložaciju. Razumiješ? Imam mir. Imam mir. Ti meni se momačke jebeš da je neko. Završi. Ajmo šla. Ajmo šla. Ajde odakle. Ajmo šla. Ajmo šla. Mrš van. Mrš van. Mrš van. Zajedno sa stvarima. Ajde, mrš van. Ajde, mrš. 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 Ajde. Pa glumi mami svoje. Daj, ne prolazi više ta gluma kod mene. Ajde. Stvari. Ajmo. Pakuj. Ajde. Pakuj. Pakuj. Zajedno sa stvarima. Ajde. Ajde, gotova ti je priča sa mnom. Završila si sa mnom. A neću više si dozvoliti. A neću si više dozvoliti jedan sekund. A jedan sekund koju sam ja krivicu sebi uzeo na vrat, šta sam ja sebi napravio. A neću se više vući potezati. S tobom nema šanse. Izađu van, plaću u kuću u svom krevetu. Izađi van, ne glumi, Dalila, odgurno sam te. Ne glumi, glumice, izađi van. Izađi van. Izađi van, ne glumi. Ajde, molim te se podigni. Ajde, molim te se podigni sa poda. Sjedni onda bar na madrac. Kako mi, a kako mi nije žao? Žao mi je. Žao mi je, skačeš, lijepo sam došao da pričam sa tobom. Skačeš, kako te neću odgurnut. Pa kako te neće odgurnut, zabijaš mi kanđe u oči. Čekaj da sjednem, čekaj, stan. Kako ti nije žao? Kako mi nije žao? Meni nije žao. Pa meni nije žao, meni nije žao. A vidi šta ti meni radiš. Kako ti nije žao? Šta ti meni radiš od mozga, ti meni kašu. Kako ti nije žao? Ruže kašu, a ti meni ruku radiš od mozga. Ništa ću radila, ništa. A šta sam ja tebi? Ništa. A šta sam ja tebi uradio? Ništa. Ja ne platiš me rastao s drugim, ja ne mogu više to. Šta sam ti uradio, stavio nam ima s ruku. Molio te ovako, lovim te odmah. Evo ako nije to cijelu noć. Šta sam ti napravio, odgurio se kad si trpila sad na mene. Cijelu noć, više, ja ne mogu da podesem i ljudi će se mi oči. Daj, ej, alo. Cijelu noć, ja ne mogu više, ne mogu. Ovo nije normalno. Idi ti u kraju, nema mene da ti jedan stigne. Idi ti. Šta mi bace stvari opet? Jel ti lijepo dođe, jel te lijepo molim na kauč? Jel te lijepo molim na kauč? Jel ti lijepo govorim? Jeli, jeli, koja je to soba si mi? Soba sa lepe strane stacije, sa desne strane na Rekla si da ćeš u ti, da ćeš da ti dokreći ti napolje. To je samica, udara ili zatvor? Ljudi, opet sve to nebitno. Čuli su koje treba da čuje, čuo je. Već se čuo od nekoj su stvari preduzele. Njegovi, koji su tek sad preduzele? Ne sam ja šta radite. Ne pravite pojde. Ej, je, ti plač, majke! Bože, plače Bog nadamno. Otvorit ću nekome glavu, vidjet ćeš. Do sad nisam imala takvu nijednu reakciju, suzdržavala sam se. Natjerat ćeš me da odem odavde. Ako ti je to cilj, izvoli radi te stvari. Ne daj Bože da ja komentarišem neke stvari. Ne daj Bože da ja pričam o polnim organima, ne znam nija koga, kao što si ti pričao danas o grudima, kakve ko grudi ima i kako su lijepe i ovo i ono. Pa to je za mene bolest. A rekao sam normalnu stvar. Bolest. Da djevojke sa prirodnim grudima u kući ili bilo di
Daj Bože da im je Bog dao da ne moraju silikone stavljati. Ne, znaš kako, kad napravimo sranja, kad napravimo sve ono što želimo da napravimo, onda ćemo ustati ovdje i vadit ćemo se na našu nesvijest. Ne, ne. E, ja sam bio nesvijestan, tada ne znam šta mi se desilo i tako dalje. Ne, mi smo se zabunili, zamijenili smo. Dobro, ti kažeš da i da, danas ne znaš što si se vratila, Dejan. Ti si ta koja... Da, upravo sam ja malo prije rekla da sam svjesna svojih stvari koje sam uradila i da svoje greške ispravljam. Ne da, jel neće da posluša, da uvaži, jel misli da je pametna, glupava i kog... I onda kad napravi sranje, ali ja sam pogubljena. Pa mamu, kako nisi pogubljena da si prosvjetni radnik? Da radiš negdje, da si u institutu nekom? Kako niste pogubljene da ste negdje u p*** materinoj? Kamenici. Kako tu niste pogubljene? Došli su u njene dvore da bi moju svitlo nekoj ljubilice, lipo kao u cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Dobro veče i dobrodošli nazad ili naprijed. Kako god, u svakom slučaju vratili smo se u studio, dali smo male kratke reklame, prije toga gledali smo Dalilu i Cara, ako se neko sad uključio, Sanja, Kendi večera sa vama, a pored nas tu su naše dvije drage gošće, Miljana i Nevena. Ispratili ste ovaj highlight, njega ćemo prvog naravno komentarisati, ali prije toga kažete da volite kad vas ljudi zovu plastičare. Ne da volim, kažem da me to nervira. Šalim se. Bože, sačuvaj. Šta ste radili od plastičnih operacija, evo, ajde da priznate sad. Nemam plastika. Ej, čekaj, ja smo nazad za drugarke jer smo došli u svojstvo novinara. Ne možemo da nam veze. Ali gledaj, jako je pohvalno da se zna da nas da je ostane nama prirodno. Samo, znaš šta, plastika i hijaluron nije ista stvar. To je dopuna usta. Samo je to sad danas rade svi kao to mi je opravdanje mama. Svi su dobili jedinice, pa sam i ja. Ne, nego, evo, Sanja isto ima. Razumeš, hijaluron, je li tako? I biopolimer i jedno i drugo. Ali ne može, to ljudi ne znaju, pa znaš, moram da kažem one babe kad kažu vidi kaka je, cela izoperica. Dobro, ostalo je sve vaše, to je poenta priče. Normalno je, pa znate, vi volite da čitate komentare. Znate, da se i za mene komentareš da sam ja cela izoperisana od toga šta sam radila u usta. Ne moram kažem da volim da čitam komentare, moram zbog emisije da čitam komentare. Ali svakako ljudi se menjuju vremenom. Sad i da nisam ništa uradila, opet ne bi izgledala isto kao pre 10 godina kad smo, na primjer, nazve bile na televiziji. Drugačije se ofarbaš, drugačije se našmikaš, veđe drugačije izgleda. Pa nije samo to, nego ti se lice promenite. Tada su bile u mode, valjda, tanke te obrve. Razumeš, pa smo on tanke obrve. Druga stvar, bile smo bebeća faca, ono, bebe. Obrve generalno menjaju oblik lica. Pa normalno. Sad smo već ženice i to sve, ozbiljne novinarke. Izvini, teto, nisam te prepoznala. Cici-mici. Ajde onda ozbiljno i da vas čujemo o glavnoj temi ove sezone. Ili si nešto htjela pri tome? Da, htjela sam baš da kažem za naš highlight. To moramo prvo da prokomentarišemo. Ti si zapazila da Dalila nosi dve burme. Dve burme. I to ide svuda. Meni šalju po društvenim mrežama. Pa ti nosiš dve burme. Ne. Ja sam emotivno zauzeta, ali još ne udata. A dobro, burme su na ruci, pa ja ne. Tako je, reci joj. Radi se o tome da ne znam ko je primetila, ali nonstop su nam slali tamo na Instagramu, kada plače, ona drži nešto prste preko lica. I s jedne strane je ta Filipova, na do malom, a s druge strane, ispod onog velikog prstena je jedna burma i kažu da je Dejanova, da ona zapravo nije ni skinula burmu. Ja mislim da je to običan prsten. Iskreno. Ma ne znam, evo pogledajte u oslom tamo na Instagramu. U oslom vratite i taj na Zadruzi, na YouTube, vratite taj video kada ona drži u izolaciji prste preko lica. Dobro, ali ti imaš sad dva prstena, a nisu burme, možda ni njoj nisu. Ali njoj su dva, bez ičega, nije kao burme. Ali da, taj jedan je možda čak i verenički prsten. Ne, baš je kao tanka burma na srednjem. Imaš prsten i ispod prstena burmu. Ali onda je to verenički prsten i burma Dejanova. Dobro, ne mora da znači da je to verenički. Da, možda biti verenički i burma. A na drugom da je Filipova. Ne, ona hoće da napravi skandal bez skandala, to je u krvi novinarka. Ja sam skandal da je novinarka, tako je. Rekla što je zapazila. Ne, pa ja se tako, ali ono što je... Ne, to je to budno oko novinara. Ja vidim ono što ti misliš. Evo, ja sam sad videla nešto oko tebe što ću objaviti sutra. Ne, može na odmoru si. A da, na odmoru sam. Na odmoru si. Imaš sreće. Na odmoru si. Na odmoru si, odmaraj. Pauzirat će to ne bilo daleko. Kad se vratiš sa odmora onda. Strašno. A šta ste primetili kod Dalile i Cara pored
naravno, dvije bolje. Ogromna ljubav, kako kažu, ljubav veka. Jel stvarno mislite da je to ljubav? Aj sad stvarno. Ma kakvi bre, kakav crna ljubav, jeste vi normalni? Ako je ono ljubav, ja ne znam. Ono. Dobro, ali da li misliš da se vole, bez obzira što se sve to dešava? Ne, ja zapravo mislim da je to, ne mogu da kažem ni strast. Na šta je strast? Ne može biti ni strast. Ovo je više ono, ne mogu više da te smislim, prosto 10 mjeseci i to. Čega se vraća konstantno jedan drugome? Zato što nemaju koga tamo zatvoreni su. Dobro, car je bio sa 7 devojaka, ja to često ponavljam. I da uđe 8, on bi bio sa 8. A i Dalila ima kome da se vrati? Zašto ide Dalili? Pa zato što ona voli da se svađa i zašto je možda Dalila i Dejan su favoriti. To je to. Ne znam, i car je favorit, ja stvarno ne znam, ali znaš, da budeš s nekim ko te sad i već i fizički, ne samo psički, nego i fizički maltretira obostrano, stvarno nema smisla. Evo, vidjet ćete kad budu izašli jedno drugo, što kažu... Možda su mazohiste. Ne znam, ja mislim da su oni ušli u taj neki... Da, ja mislim da su oni ušli u taj neki začarani krug i da oni... Prosto nemaju, oni kažu kao nemaš gde da pobjegneš. Možeš da pobjegneš, ali ne možeš daleko, uvek ima taj eye contact i kad prolaziš ne možeš da ga omakneš. Nekako moraš da prođeš pored te osobe, moraš da sediš za tim crnim stolom. Ja prosto mislim da oni znaju da su njih dvoje u centru pažnje. A stani, onda imamo sa druge strane Dejan i Aleksandra. I sad evo Milan je sinoć postavljao pitanja da Dejan non stop ponižava Aleksandru. Pošto je Aleksandra za Dejanom? Razumeš? Ako ponižava se. Nije, Dejan ima malo čudan smisao za humor. Prosto nekoga razume potpuno, nekome uopšte nije jasno što priča. Ali mislim da to tako. Da uporedite odnos Dalili Cara i Aleksandre i Dejana. Ne može. E, ali smo upoređivali, dosta smo pričali, Biljana Dragović je bila kod nas u emisiji, tako da pogledajte na našem YouTube kanalu. Obavezno. Tako je, obavezno pogledajte Biljana Dragović, super je pričala svemu, ali nije imala lepe reči ni za Aleks ni za Dalilu. Pogledajte, obavezno emisija je super. Pa, možda će i neka snajka nekad odgovarati. Ja mislim da će biti neka treća snajka, totalno drugačija. Ja sam, mene je oduševila kad je rekla, baš smo me pitali vezano za ponašanje, kako je moguće da Dejan razbija i sa Dalilom i sa Aleksandrom. I da li se ikad tako ponašao do sada? Osim nekim drugim devojkama. I ona je rekla nikad do sada. I baš je za Aleksandru rekla, pa sami ste mi da izađemo u restoran ili odom, ne da je ona krene onako da piska i vriska i to sve. I sad čitam posle dole komentare, pošto za potrebe emisije. Važno, kao za potrebe emisije, ono to još čitam. Da, čitam komentare i kažu, a šta ako kao tvoj sin usred emisije, usred restorana krene da lomi? Ima tu svega i svačega. Da, sve zavisi iz kog ugla gledaš. Da, uzme čašu na sred restorana, bam. Zamisli to? Ma ne bi, mislim, ima meni da je baš okej, iskreno ti kažem. Da, pobjegli smo od Dalile i Cara. Mene zanima šta mislite koji će se od njih dvoje bolje plasirati? Pošto je obližimo samom kraju. Pa Dalila će se bolje plasirati, zato što ja mislim da je to sad već... Car sad malo preteruje. Sad ovo sine što je oborio na pod ili šta već. Pa mislim da se može da se protumači kao nasilje nad ženama, pa onda ne znam. Ali opet, onda će druga strana, oni koji vole Cara da kažu ona ga isprovocirala, onda ne može nijedna žena da isprovocira muškarca. Razumeš, sad se malo vrti tu, ona pati mnogo više od njega, on ti je to provalio, pa sad se on njoj izvinjava. I tako to mislim da će Dalila bolje da se... Ne slažem. Oni slučajno, kakav nema šanse. Posle svega što je uradila, ja mislim da nema šanse da se ona plasira. Mislim da će biti... Pa, ući će u finale, ali ja mislim da će gledalci baš biti šokirani koliko će biti nisko rangirana. Bilo je tih iznenađenja i prošle sezone. Recimo, glavna tema su bili Tara i Ša. Tara je bila diskvalifikovana, mislim, kao i ove. A Ša je bio 20 neki. A što mislite sad, na primjer, Filip Car pred kraj ili Dalila budu diskvalifikovani? Pobjegnu zajedno. Nema šanse. Nema šanse, oni više vole. Mislim da Filip ne bi sigurno pobjegao sa... Manji nego leba da jedu, kako bi se reklo. Još njih dve su toliko iste, a toliko različite. Pa da, totalno drugačije. Ajde vidimo još jedan par koji je toliko isti s ovim parom, jer se često svađaju, a toliko su različiti. Mislim, trenutno nisu par, a prvi par su Zadruge 5, bukvalno su prvi i drugi dan bili zajedno. U pitanju su Milica i Mensur. Da vidimo kako oni provode svoje dane zvanično razdvojeni. Ozbiljnu žrtvu si napravio, veruj. Čim te, bro, moj? Ovi što si ovo malo vozio, veruj. Bro, ti nisam uvao, si on te, bro. Ona ovde suše, ona ovde plače sve vreme. Povređaš me dva puta, isto! Ja si ne mogu nisak i boli me... Povređaš dva puta!
majku materinu, ja ne mogu da dišem zbog tebe. Boli ratu, jedan sam, mrsu, materinu, jedan mladiš ljude ovdje. Moraš pre, nemoj me, moraš pre. Ti želja slobode i realitija. Aj ti na krevete si. Ovdje hvataš na patetiku i na porodicu. Sam tebi dužan klošar ko jedna mala da obećavam ništa. Ti si smrad jedan koji laže sve ovdje. 8 meseci mi pričaš bajke. Smradopčino jedna raspala. Ne mogu da mrtvim tebe. Ne, nego moraš to pričaš da nećeš da me povređaš, da to namerno radim. Što radim ja, ne mogu da dišem. Ti si smrad jedan i klošar. Ona ti komuniciraš sa svakim muškarcem. Ti nisi muškarac uopšte. Pišat ću po tebi jer me lažeš 8 meseci. Jer si me mazao 8 meseci. Svim bojama. Jo, Lorna, ti si naivna. Nažalost, sa tobom sam bila naivna, vezano za tebe. Ajde, bre, šibaj tamo, plažeš da me voliš. Koga ti voliš? Koga si ti volao? Za koga si se ti borio? Borio si se da budeš žrtva. Borio si se da budeš žrtva. A ispaćeš monstrum do kraja, ja ti obećavam to. Bila sam mlađa od tebe, ali si bar znao sa mnom da se ponašaš. A sad ne znaš. Sad si gnotna. Sinac se nabijaš, sad se nabijaš i slično. Nemoj da prodeš tu priču, meni nećeš da prodaš. Ove ljude ovde i napolju što ih mažeš, maži. Nisam ja ostavljena zbog roditelja, ja sam ostavljena zbog drugih stvari. Kako je dobra, evo, sa nekim još djevojkama koje... Kako je bila dobra sa još nekim djevojkama koje, sa kojima sam ja bio u priči? Kako se druži s njima ako me voli? Kako možeš da podneseš nekog ako me voliš? Ja pričao sa Milicom, ne pričao! Moj postupak i razgovor sa bilo kojom od djevojaka će njega povrijedi. Čekaj, a mene ne povređuje jedan postupak razgovor sa muškarcima. Kojim muškarcima? S Djedovićem! Ne treba meni, mene ne zanima. I sa muškarcima koji kaće ko u WC-u, ne razumem. Brate, ja to njoj ne zamjera, mene to ne zanima. Jel je to komunikacija s muškarcima? Vidiš šta ona stvara? Jel se ja nabijam muškarcima kao što si ti sinoć na žurci? Kome se nabijam ja? Kome se nabijam ja? Nemoj da lažeš više. Kome se nabijam? Nemoj da lažeš, znaš koliko sam te poštovala. Nemoj da lažeš. Rekao sam zarad nas, zarad našeg, da ne bi tebi neko šutao do pitanje Stefane. Mene može da se... Meni može, kapiraš te? Lično da se napase muda, kogod. Znam, nego kogod. Kogod šta da pomisli, zabole me. Košta će te svaka moja suza ovdje, to ne može da me košta. Košta će. Ne, neće me koštati to. Košta ćeš se to da znaš, ja ti obećam. Samo se ne štipaj i odalji se od mene pametno. Štipaću te glavu, ću da ti slomim dok spominješ moje, jer ja koje ne slomim. Nisam ti loše kontekst rekao, nego znam da žele ljudi da me unište. Da mi imamo plan i da želimo da će uništiti. Da, vi želite jer vi mrzite mene, jer ste nacionalisti, vi me mrzite. Imaš teorije zavere. Nemoj, skloni se od mene. Evo, Mesu spominje na cijel. Vi me mrzite. Ti pričaš to lepo, mi ti pričaš to lepo, mi ti kaže da je nacionalista. Evo, Mesu pričao na cijel. Ne, ne pričamo lepo, mi ti. Ne, nego pričaš njemu za vas. Ljudi mi, ljudi mi kopaju grob kraju na polju. Hoće da me unište. Samo nemoj. Jok, ja sam. Hoćete da me unište. Ej, Milice, čekaj. Ti tapioš nogu. Pričao mi je da me voli, pričao mi ovo, pričao mi ono, a sad ima ovako ponašanje. Samo da vas podsjetim, jedno, no više završavam svaku priču, neću se pravdati, niđe može da priča za mene što hoće. To je Milica koja je sa nekim Oliverom, nekim likovima dogovarala vezu u realitiju gdje je prisutna i njena majka bila. Ja sam završio svaku priču s njom svakako. To je zarad... Razumiješ? Dobro veče, dobro veče! Eto, pogledali smo i drugi highlight za večeras, a sa nama večeras jako dve divne dame. Ako ste se sad uključili našu emisiju, mislim da imaju što da prokomentarišu, jer eto kad smo počeli, a to je bilo, eto da kažem, pre sat, ju, već sat vremena prošlo. Prošlo ju. Tako ono što je bilo kad mi dođemo, pričamo ono ko leto. Boga mi, što su rekla, a još će mnogo toga da komentarišu, jer nemaju dlake na jeziku. Prepune smo informacija, samo da kažem. Da li ste znali za Diamondovu novu? Pa vi to ne znate. Malo pre Kendi rekao da se podsjetio da je dalje u zadolzi. Da, očekivalo se dosta, možda više od nje. Ona je bila kod nas u redaljci. Možda smo spominjali, prvo se tu pojavilo se ona. Da, vi ne znate nešto što mi znamo. Ja sad moram da se dogovorim sa Miljanom da li mi njima to dodamo. Pa recite nam sad, ajde. Ajde, možda je održite tamo još ko zna koliko. Mislite, održimo, a? Ako njoj je trebao... Slušaj ovako. Diamond...
možda, ona je već bila u jednom realitiju, ali malo ko zna, mislim, on je na jednoj drugoj televiziji bio. Dobro, ko zna. U tom realitiju i ona je bila sa jednim realitiju učesnikom koji, ja mislim, da je bio i na Pinku, ali tako? Sad se oženio. Sad se skoro oženio. U spomenutu je kogo daje. Vuk Đuričić. Vuk Đuričić, jeste. On je bio s njim. Onda u tom realitiju je bilo nekih eksplicitnih scena sa Zmaj od Šipova. I tako to. Tako da ona ima reality nekoj scene. Bila je sa Zmajem. Pa ne, bilo je nekih scena, bilo je neke, jedan reality učesnik je masirao grudi i tako to, svašto nešto. Mislim, otprilike ona je jako slično izgledala kao sada. Samo malo drugačije. Samo malo drugačije, imala je malo tamniju kosu i čini mi se da je bila malo krupnija. Bila je ona krupnija? Ne, je sad krupnija. Ali je bila nekako imala sivu kosu, srebrnu, nije imala belu kao ti Sanja. I nije nazivala sebe Dija, nego Dijamond. E pa i kod nas u emisiji je bila Dijamond. Dijamond kosti, da, u stvari je Suzana, mislim. A u stvari je Suzana. Te kad smo već kod nje, Mića je... Tu smo Dalila, to mislim da je Dalila spomenula Suzanu. Kad smo već kod nje, Mić je otkrio da, tači rekao je juče za crnim stolom, da je imala neke intimne odnose sa Takijem. Da li ste vi upućeni u to, da li je tačno ili... Pa, znaš kako, većina sad tih reality učesnica koje žele da uđu... Su bile sa Taki. Pa nije to, nego se kače na te, na primjer, ja sam ubeđena da... Taki postao Don Juan, pa nije to, nego, iskreno ti kažem, on je tako, kako ti kažem, uvek je aktuelan, često se oglašava i tako to. Ja sam ubeđena da, na primjer, Osman Karić da nije oženjen, da bi njega samo tako savatavale sa svim strana. Na istu tu priču, tako da, da bi postala nekako zanimljive. Znaš, s druge strane, ima i toga da Taki dosta voli da bude u medijima. Evo koliko puta je Maja Marinković rekla ostavite me miru, ja sam tu, ja sam bila u realitiju, nisi ti u realitiju, ja sam, ali on voli da se slika, jednostavno voli da se oglašava. Čovjek voli da se oglašava u mediji. Ali devojke se lepe za njega, ne lepi se on za devojke. Dobro. Njemu devojke prilaze. Njemu su lepljivi prstići. Pa dobro, bože, pidi on iskoristiti. Tako slobodan čovjek može dati što hoće, naravno. Absolutno, ja se slažem s tim. Ako se one daju, bože. Ne znam kako smo, ali opet smo pobjegli sa teme, a tema su Mensur i Milica. Da čujemo vaš komentar na njih i sve ovo što se dešava sa njima. Nekako, dosta stvari koje su se desile, moramo priznati da su oni dosta dobro to izdržali i bili zajedno. Sada, evo, trenutno nisu zajedno, ali Mensur je, što je malo ko je vjerojatno očekivao, preživio ulazak Mine. Vjerojatno su svi mislili ljudi kad uđe Mina, to je to. Možda ne moraju biti zajedno, ali teško da će biti sa Minom. Ja sam bila ubeđena da on neće da se pomeri sa Minom kada ona od to bude ušla. Jednostavno, Mensur je drugačije shvaćen u medijima. On uopšte nije takav tip kao što se predstavlja u toj sezoni. Bar ja tako mislim. Ne znam, ja kad sam radila s njim, meni je on skroz normalan, fin, ali nije mi ni za Minu, ni za Milicu. Da, nego zaplakao je kada je Mina ušla za Novu godinu i onda vjerojatno su mnogi na konto toga očekivali da zamisli Minin boravak tamo, da mu neće biti svejedno. To je bilo baš emotivno. Meni je Mensur baš onako odaje utisak da je dobar čovek, iskreno. I da je ispravan. Ja mislim da su njega ljudi zbog nekih stvari, zbog nekih možda pogrešnih izbora, postupaka, malo su ga podcenili, ali zaista mislim da je on baš dobar čovek. I iskreno, on je sad raskinuo, on nije sa Milicom, opet je tu za nju, za sve što treba. Da neću da budem gruba, ali opet ona nekako je nezahvalna kada je to u pitanju. A znaš kako, Milica je ipak... Prvi put u realitiju, on se njoj našao od početka, aj što je momak. Nego i kad nisu zajedno, on se našao njoj, bili su zajedno. I kada nema veze i bilo čega, on je tu da joj pomoli sve, iako možda neće biti zajedno. Pa da, Milica, iako je prvi put u realitiju, iako je najmlađa učesnica realitija, nekako mi izgleda da nije bio potreban ni Mensur, niti bilo ko da se snađe. Nije, ona je dosta gledala realitiju. Nekako dosta dobro pliva, iako govori da nije gledala u svemu tome. Vidi se da je baš informisana i kako treba da se ponaša i da bude aktivna na crnim stolom, baš se vidi. Mada ne znam koliko bi ta priča, sa tom pričom koliko bi dogurala. Ipak joj je trebala neka emotiva, nije ona toliko dominantna. Da, ona je neko za koga većina ljudi priča da kada bude nova sezona Zadruge, da bi voljeli nju da vidi ili da će vjerojatno nju vidjeti. A šta mislite kako bi ona bila da uđe u sljedeću sezonu bez Mensura? Ja mislim da će da ispadne posle mjesec dana, iskreno. Misliš? Ja ne mislim to, ali mislim da je ona ušla s onom pričom vezano za Minu. Ne znam da li se sećate s početka Zadruge, bar meni i moji sestre su stizali oni klipovi gde s jedne strane Mina sa Mensurom, s druge strane Milica i ona bukvalno identične stvari radi kao Mensur, kao što je radila i Mina. Pa dobro, njena prva rečenica kada je, pre nego što je ušla u Belu kuću, rekla je da ne želi da... Da pokaže svima da... Da hoće da pokaže da su sve devojke kao Mina Vrbaški. A što ti misliš da pokazala to? Ne.
Mislim, meni, na primjer, nije ponekad i žao i ponekad mi je i draga, ali mislim da nije ništa bolje prošla nego Mina. Doduše, Mina je menjala partnere, a ona je samo ostala i bila dosadna sebi i ostala samo na mensuru. Dobro, ali ako se vratimo na ono osnovno, bazno, reality je, i Mina i Milica imaju po 18 godina i one su u realityu. Šta ćete vi u realityu sa 18 godina? Sa 17. 17, ona je napunila 18. Ok, majka mora da se glasa, a šta ćeš ti, devojko? Da li je stvarno, devojko, tvoje interesovanje da budeš reality učesnica sa 17 godina? Znaš kako, ja sam, na primjer, pa imala sam, mislim, baš 17 godina, kada je bio prvi veliki brat. I ja sam tada gledala to i rekla sam, jao Bože, kako bih ja volila nekad uđem u reality. Nekad, da, ne sa 17 godina. Nekad, da, ne sa 17, da. Sa 17 godina, ne valjda odrastaš, još uvijek slušaš mama i tato i ono tata kad mu se vratim kući, mama, što ima za ručak i to. Mene mama i tad tukla. Pa, razumeš, ono, kao mama i tad tukla. Ne ideš u reality, Bože moj, mislim. Ne, ne, ne. Tek tada kao ono, pubertet. Sam još imala prvog dečka. Pa, mislim, da, ja sam imala sa 23 tek prvog. Šta, da se otvara? U reality možda naučiš neke pametne stvari. To ne, nego je pretarala kod 19, 17. Prvo dečko sa koliko? Pa, još sam, mislim, imala sam vezu tada. I jednog dečka sam imala. Okej, okay, ženske teme su krenula. Sa 15 godina sam se mislim. Ti si zaboravila da mi sve znamo. Mani ti te u tvojih 19. Ne, mi smo se sa 15 smuvali, ali smo bili 4 godine zajedno. E, pa to je sad drugačije. Prvo dečko si imala sa 15, počela sa 15, tako da. Emo, ti li mili s nama? Ajde da sve znamo. Dobro. Ajde sad da vidimo i highlight, pošto ti da kažem da se neke pametne stvari mogu naučiti u zadruzi od naših zadrugara. I evo da vidite neke od tih, ovo je poslednji highlight i treći za večeras. Već smo fino okasnili, ali s razlogom. Tako da idemo da vidimo poslednji highlight za večeras, a nešto kasnije možda uključimo i nekog od vas. Treće pitanje, osnivač Apple-a. Apple-a. Apple. Kako se on zove, ne mogu mislim. Eto. Ja ne mogu moj ime. Ja mu znam Čaleta, ali ne znam kako. Osnivač Apple-a, ja mu Ujaka poznam. Kako se on zove? Po imenu, po imenu. Ni Ruža nije znala. Bill Gates. Kako? Bill Gates. Bill Gates. Bill on. Ne znam kako se čovje... Ajde, dajte neku dobru pornjavu kuru sa 2022, razumeš? High class, nova kamera, od 2022. Aha. Neka nova se sigurno pojavila, da se rodila nekada. Šta bi već? Popornić neki dobro. Šalte. Ne, znaš kako, ja sam ti ono tipa kao ono, ja kao, kad kažem nisam pobirljiv i ono si slika Pornhub, ono stranica 300 i neka, znaš ono? Znaš ono, ovo dobre čega ima, ovo pedo, razumeš ovaj dobro, znaš ono? Kad su bili oni gumbovi, i ono kad smo imali igru, ono da se stisne gumb i odgovori na pitanje, ko je Fidel Castro? To si bila točna odgovorila. Upamtio sam. Nije tačno. Jesi upamtio, bez zezanja? Majke mi moje, ona je nevena. Predsjednik Kupe. Kule? Kule. Čega kule? Rekla je kule. Pisala, ne može mi... Nepismena! Ja pričam nepismena. Ko što si glupa, ona je nepismena. A za sve ima odgovor. Ludaci, sad ozbiljno, gle. Ali bre, mutirani neki, bre, brate, ovakvi. Ali vidim, da ti odmah kažem, nisam vidio ovoliko kako Marca, nikad. Ali koja je Tesla faca, i***o maj. Čovjek, druže, koji je to genije. Normalno. Ali još interesantnije, kako ti znaš da to može postojat kad to... Kako ti da napraviš, kapiraš što ti kažem, sastav. Jebo, zamisli na planeti, zemlji, na svijetu, na cijelom, druže, ti izmisliš da svijetli nešto noću, te živote. Svijetliš svijet. Bolesti. Otkud ti možeš znat da to može postojat? To ti sad kod ja neki element izmislim. Nevjerovatno. To je kao što da otkriješ Ameriku. Ne, koji je Tesla geni, druže, da on u to vrijeme dok nije postojalo struje. Zamisli da ti sjetiš se, da dođeš na ideju da to može postojat. A zemlja je ravna ploča ili je krugla? To mene, ja s tim ne bavim fan. Niti to mene ugrožava. Po čemu je ravna? Gdje ste ovo, kako ste ovo zaključili? Kako ga ovaj dole živi? Koji dole? Ali kad dođe... U Australiji, na primjer. Hollywoodski zvijek, zašto je on dolje? Gerard Butler i George Clooney. Pa nije gore. Pa nije gore, ali zašto nije... Kako? Nemamo dva neba. Ispod nas je neko. Onda. Pa zašto na to gledaš? Zašto postoji nebo? I zašto postoji površina? A vi ono kad ide mora da napravi krug. Kakav krug? On ne pravi niđe krug, on ide, vrate, ravnom putanjom. Kako ravno ako je zemlja kruga? Pa izleteće. Ne, neće, zato što postoje početak i kraj svugdje, brate. On ako ide samo ravno, negdje će izaći. Ali ako ide dole... Težina ga vuče. Gdje sunce?
Sunce sija sad. Vuče ga tetka iz Nemačke. Gdje sad sunce sija u ovom periodu? Otkud znam da je sad sija? Pa kako ne znaš? Zenina, ta težina, ta sila, razumiješ, ta težina od Zene, ona ga vuče ka dolje, valjda. Zemlja je ravna, ali nije skroz ravna. A što se okrećemo?